Не знаю, да. Можем воно безпечно, можем зробити. Майте. Лепою брати. Как реагує на включення вебінару? А ось у вебінарі, міле, чекають. Дайте бар. Нехай, хвала. Добро вече. Kako je divno vidjeti vas zajedno. Koliko dugo niste zajedno ovako izašli? Nismo uvek zajedno. Ali nismo vas vidjeli ovako javno. Da izlazimo. Da. Ja sam njega večeras izvela. A, on je radio, a ja sam uživala. Fantastično. A gdje je čerka večeras? A, čerka je kod kuće. Kod kuće, znači nije došla da vidi ovaj spektakl, da malo nešto i nauči, što se kaže. Pa ja, pa, dobro, uči ona. Ona. Može ona i kod kuće. Ima neki drugi svet. Ali mogla da dođe, ali tako je. Kako ste se proveli večeras? Lepo, divno. Da. Bilo je prelepo. Zorica, inače moja jedna od omiljenih pevačica. Ja kao početnica sam volao slušam njene pesme. Učila mnogo i mnogi mogu da nauče od nje. Tako da večeras sam uživala pre svega u njenom glasu, u njenim pesmama. Jer kad neko ima tako bogatu karijeru koja traje tako dugo, onda je stvarno bilo veliko zadovoljstvo uživati uživo. A kada je muž izašao na scenu? On je standardno dobar. Samo me kritikuje. Nema greške. Samo me kritikuje. Jel stvarno to radi? Ne, samo me kritikuje. Ja njega kritikujem zato dobre, što dobre stalno... Dobre poteze moje uopšte ne hvala. Mogu da kažem što radim. Ja njega kritikujem zato što on stalno hoće bude tako opušten, duhovit. I onda ne voli neka pitanja i vrlo često zna nešto i da kaže što ne treba i što nije. I onda kaže meni, nemoj da gledaš šta sam pričao. Ja kažem, dobro, neću. Marta, kada se vi vraćate na scenu konačno? Nikad. Na scenu? A zašto nikad? Ja sam na sceni 24 sata. Treba ispratiti i muža i ćerku. Dobro, imate dva pevača sad u kući. A imam ja i sebe. Mislim, kad poželim, imam. Pa na sceni sam, nisam je nikad napustila. Marta, mnogi kažu da krijete Elenu od novinara, od medija, da je sklanjate od nas. Zbog čega? Pa ne znam, vi ste večeras tako divni. Možda da razmislim. možda je došla i kod vas neka smena generacija, pa ću ja zaista da razmislim, jer neka moja iskustva od pre, ona je kao mala prolazila sa mnom i onda jednostavno da bi sačuvala sebe, svoju privatnost i sve ostalo, gledali smo da ne bude u medijima na taj način kao što je on ili kao što sam ja. I odgovara joj, tako nekako ona je zrela, ima 24 godine, ona kaže ne volim. Ali ću joj preporučiti i reći ću joj, ovo je tvoja generacija, mnogo su bolji, mnogo su fini i tako. Malo se slike tu izvrću, pa, na, razumete? Ne razumemo. Izvrću slike i ona beži od toga, kaže nemoj, šta ću ja tamo. Da. Međutim, dobra mi je, dobra nam je stvarno. Jel negde priželjkujete da nadmaši Mileta u karijeru? To će da se desi. A to će se desi. To će da se desi. Ona je tek na početku, još uvek nema ni album, a već je, ovako da kažem, popularna i idemo ka tome, a kad znate da je nešto kvalitetno i kad je na čvrstim temeljima, to je njen glas, znači može samo da napreduje i da bude još bolje. Znači ne mora da peva narodnjake da bi... Ne mora, zašto bi muzike ima toliko, tako da može da bira i neka peva ono što ona voli. Ne pjeva ni Whitney Houston narodnjake i Chris Brown. A šta je savjetujete? Pa savjetujem je da voli sebe, da čuva sebe i da živi onako kako ona želi, da je ovo nešto prolazno, da je ovo nešto što je njen posao i da tu da svoj maksimum, ali da sačuva svoju privatnost i da tu bude srećna, to je najvažnije. Eto, to je savjet. Negdje nema često priliku, zato vas sad i pitamo. Da, ja sad u njeno ime. Kako reagujete na njene ljubavi? Dosta se piše o tome. Ako god i sa kim god da se zabavljaju, mi nekako to saznamo. Pa dobro, ja moram da kažem da sa nekima se nije ni zabavljala, pisalo se. Ja reagujem tako što mi ona kaže, mama, zaljubila sam se, srećna sam i ja sam srećna. Kako ste reagovali kada da se zabavljala sa crncem? Kako mi je to bilo? Pa nije to crnac. Nije? Mi nismo rasisti, tako da ne bih tako. To je neko ko ima ime, ko izgleda lepo, ko je jako divan. Tako da, meni je to normalno. A Fran? Sve je normalno kad je ljubav u pitanju. Nema granice. I jako je ljubav.
Tako je. Hvala vam puno. Hvala i vama. Lepo se provedite.